Vou falar pra tá. Šta je, Miljana? Ne znam kako da te utešim, ne znam šta ću sa sobom. Nemoj da plačeš, sve je rešivo. Rekli su ti da su tvoji dobro. Ne plači. Vidiš da su ti rekli da su tvoji dobro. Nemaš razloga da plačeš. Jel imaš jednu ložnu maramicu? Ja idem do hotela. Imam. To što u celoj toj priči ispada da ja, da se ja mešam njihovu vezu, da se oni vole, ali... Pa i da kao... se mešaš, ona se nije mešala u brak, jel? Uh! Pa to sad niko ne... Molim!